U novom paparacu lutajuće kamere gledat ćete poznati bez šminke. Vlada Kovačević konačno imitira sebe. Dragana Katić u epizodi Nikad nije kasno da se jede masno. Aco Pejović zagađivač godine. Seka Aleksić sledi lik Zorice Brunclik. Ceca i Anastasija, nisi dama ako nemaš Instagrama. Nadamo se da ćemo vas dobro zagrejati i zabaviti sa novim paparacom lutajuće kamere. Dobrodošli u novu paparacu epizodu lutajuće kamera u ulici mesnatih reslova. Ne znamo šta je razlog da se ljudi bave ovakvim stvarima, ali znatno je manje strašno od gledanja dnevnika. Nekad smo decu plašili babarogama, vešticama i policajcima, ali to izgleda prevaziđeno. Dobro je da se deca manje plaše, ali deco, za svaki slučaj preskočite emisije Ruške Jakice. E, čiko, dnjet, zatražite Liz. Ne znam kako izgledaju ovakvi spektakli po svetu, ali kod nas više liči na konkurs za mesare. Ovom na majici piše šeta mrtava. Čuvaj tu majicu za penziju. Momci, pa i niste toliko strašnije. Vladu Kovačevića više znamo u ulozi svega što se javnom scenom šeta, a ovog puta se udostoje da malo imitira samoga sebe. A ne, zadugo jer su njega rešili da prešminkaju Frankensteinovog bliskog rođaka. Znači, opet će da imitira Acu Lukaseja. I posle kažu da naš posao nije krvav. Prijatelju, ljubiti žabu da bi postala princeza je samo u bajkama. Vidj šta uradi od sebe. Ono kad kažeš, s Bogom dijeto je. Iz aviona se vidi da su bračni drugovi. A ovaj kad spopadne, frika da se ušika. Mora da je probao krv Vlade Georgijeva. Kad te žena vara, izađu ti rogovi, a kad varaš ženu, situacija je malo drugačija. Vladu konstantno spopadaju ženske, a prednjače lepe novinarke. Sestro, ne saginji se da mu se ne omakne. Volim ove novinarke koje ovako lako kleknu. Nakon parada ponosa imamo i paradu strave i užasa. Srbija polako, ali sigurno ulazi u evropske tokove. Ako je merilo strava i užas, onda smo trebali da uđemo još pre 30 godina. Nekad su klinci uživali uz Branka Kockicu i Peđolina, a ovako izgledaju posle uživanja u realitima. I Karakondžole štrajkuju, traže svoje prava. Pravda za Džeka Trboseka. Hoćemo Drakulu za direktora transfuzije. Evo pravog odgovora, zašto se opatice ne udaju. I zvezdica Pinka Darija Vračević nije odolela ovim horor igrarijama. S obzirom da je dugo boravila u Pinku, ove štete na glavi su minimalne. Gde god nađeš mesto, ti rotkvicu posadi. Jao, bljako, sad rotkvice nisu na mom meniju više. Ovo su sve dokazi koliko smo mi ljudi kreativni. Mada bolje bi nam bilo da smo kreativni sa plugovima i traktorima. To je. Ono kad mladoženja bukvalno shvati da uzima ruku tvoje ćerke. Ovo je neki koji voli da glotka. Besplatno sređivanje vašeg lica. Recite s Bogom Photoshopu. Bezbolna ordinacija, Frikčević i sin. Kad bukvalno shvatiš ono da mršavljanje ide iz glave. Majstore, mislim da je mudrije bušiti kašiku nego glavu. Po količini krvi oko usta, ovaj mora da je neki šef. Da, oni nam piju više krvi nego transfuzija.
A ovako izgledaš kad previše slušaš Bubu Korelija. Ili Bubu Miranović. I onda je vesela vampirska povorka krenula tražeći svoja prava. Jedno od njih, bar jedan odbornik u skupštini. Nemojte, gospodo frikovi, pa imamo već 125 krvopija tamo. Kolega, pazi se bre, ovaj hoće te gricne. Reci mu nemoj vampirski gume, ja sam vegetarijanac i samo će reći bljak. I posle neka neko kaže da u našoj zemljici Srbici nije strava. Daj mi malo mesa, daj mi malo krvi, da lakše dočekam sledeći prvi. Kom god da je oblik u kobasicu uvijek tako seksi. E, moja ti, ne trebaju ti te karakondžule da tako hodaš, dovoljna ti je gajba piva. Druže vampirovski, prelepe ti crte lice. Samo nepravilno raspoređene. Posle ovoga sigurni smo da niste zaspali uz nas. Možda smo nekom dali i dobru ideju za efikasan razvod braka. Ali da ne bude da loše utičemo na vas, idemo na ono na šta ste od nas navikli. Nakon parade frikova krećemo sa paradom estradnih likova. Dragana Katić u epizodi Nikad nije kasno da se jede masno. Aco Pejović, zagađivač godine. Seka Aleksić sledi lik Zorice Brunclik. Ceca i Anastasija, nisi dama ako nemaš Instagrama. Srećom, beogradske noći nisu kao one iz ulice Brestova, nemamo mi takvih. Možda imamo, ali poslednje beogradske noći ulicu teško možeš da pogodiš, a kamoli da vidiš naziv. Na sam pogled ka čašama, pogled nam se muti. Kao i u svemu, i tu je kondicija jako bitna. Vreme je da posjetimo Šabana Šalića da nas malo trenira. Što se kafanskih egzibicija tiče, Jaco Pejović dosta toga može da nas nauči. Pa jeste, zbog njega sam se učlanio u sve biblioteke. Od Sanje Marinković možemo naučiti kako se neprestano priča. Neka hvala, jednu takvu mučiteljicu sam oženio. Hoćeš li i na ovo reći neka hvala? Samo hvala Sanjinim roditeljima na trudu. Vesna Dedić malo malo pa organizuje neku terevenku. Pa kad se toliko druži sa narodnjacima, Milija ti postaje kafana od TV ekrana. Gde su flaše vina, tu su Dragana Katić i Vesna Milanović. A na kraju od flaša vina ostaće samo praznina. Vesna se nedavno izjadala kako je godinama plakala u braku. Ja te, Vesna, apsolutno kapiram i meni stalno žena uvaljuje da seckam luk. Ispravljanje krivih drina nije preporučljivo, ali u slučaju prelepe drine, Pešić vredi porazmisliti pre konačne odluke. Drino, ako imaš krivu kičmu, rado ćemo je ispraviti.
su ove? E, nije bitno, volim plavo, pa makar i ofarbano. Pre svadbe Filipa i Aleksandre Prijović, Aco se hvalio da je smršao 10 kila, a posle toga je rešio da nadoknadi taj gubitak. O, bravo Aco, odlično ti ide! A iz priloženog se vidi da voli i slatko. Iako ima super liniju, ni Dragani Katić klopa nije strana. Ma neka se samo klopa, a svima je jasno, za dijetu nikad nije kasno! Sanja Marinković je jedna od onih koja podržava virtuelnu ljubav preko interneta. Sanja, to nam mnogo znači. Odo da kupim štampač, treba će mi za pravljenje dece. Dragana sluša svoga šefa Žiku Jakšića, uvek je za mezence i pićence. Za borbu protiv pušenja, Aco Pejović ične Mari. U i nad svima, ustima mu je stalno tompuščina. Tompus nije obična cigara, mora prvo da se obradi, obreže. Mora da je made in Turska. Pančevci, tešite se, bolje vam je pored Azotare nego nama pored Ace. Ako su uspeli da vas ubede da Deda Mraz ne postoji, Aco je tu da vam vrati veru u dekicu. Doduše, ova vrsta Deda Mraza se može očekivati isključivo u kafanama, nije na raspolaganju deci, ali jeste onima koji vole svoje unučiće. One staklene. Toliko Aci, Deda Mrazu, Vesni Dedić, Mrazić i ostalima. A vreme je da se selimo na sledeću destinaciju. Irvasi, gde ste? Ma, pusti ih. Možda su i njih ubacili u bus plus sistem, jeftinije čizma transfer. Seka Aleksić sledi lik Zorice Brunclik. Ceca i Anastasija, nisi dama ako nemaš Instagrama. Zima je lepa, ali u slučaju Anastasije i Cece Ražnatović ipak čeznemo za njihovim letnjim morskim izdanjima. Bez obzira na godišnje doba i količinu dobre stare erotike, Ceca i deca ne prestaju da izazivaju pažnju širokih narodnih masa. A za širu pažnju širi dekolte. Tako je, što se toga tiče, Ceca nas nikad izdati neće. Sreća naša paparacovska, pa iver ne pada daleko od klade. E, narod kaže, gledaj majku, biraj ćerku, ali u ovom slučaju je malo teže odlučiti se. Mi paparacovci se ubismo jureći za Cecom, ne bili smo uhvatili u naruču nekog dasa, ona na to samo odgovara. E, ako me ulovite s nekim dasom, onda skidam kapu. E, Ibre, ako skidaš samo kapu, ne isplati se više, te lovimo, e. Dok željno iščekuje da joj bata Veljko stane na ludi kamen, Anastasija kaže da o svom braku još ne razmišlja i da traži muškarca kojeg neće izdržavati. Uh, Rockefeller umro, Soros je pri kraju, smanjujte se izbore. Nakon redovne prašine oko Cece i Jece, nedavno je ponovo oživela netrpeljivost između Cece i Kasidovskog Lučeta. Dragana je samo rekla zdravo, što umalo nije bilo zdravo za njenu arkadu, podočak i slično. Jedina dobra stvar je što bi imala tretman šminkanja za džabe. Ne da ukrade, ne razmišlja o penziji, aktivnija je no ikad je. Popularno se širi, počela je da peva i Mađarima. Verovatno im peva Zora je svanula, kobasica i Nutella planula. Iako se nagađalo zbog čega se sestra Lidija odselila iz Cecine vile, njihov odnos ništa ne može da naruši. E, sve je okej, ali mora se poštuj ona, imaš dečka, nađi stan. Anastasiju smo imali prilike da vidimo i ulozi kuvarice. Lepo, lepo, a šta je bilo sa kuhinjom? Ostali samo dugmići. Ne znamo koliko je Zeka stradalo zbog ovih bundi, ali Zekonje, vidite, dokle ste došli, vredelo je mreti. Mirku Vasiljević po defaultu vezujemo za Vujadina Savića, ali sve češće izlazi bez njega. I posle toliko dece, dobro je što može da hoda i pobegne od Vujadina.
Danica Maksimović ni u sedmoj deceniji se ne libi da se skine pred fotoaparatom. Eto, vidiš da i kod babe ima džabe. Ne videti Marinu Tadić na nekom trendi mestu bi bilo ravno čudu. Što se mene tiče, ne videti Marinu Tadić bi bila greota. Naravno, nigde car ide peške, ne ide bez svoje najbolje estradne drugarice Marine Visković. Marina Tadić kaže, možete da ne nosite brus, a da ne izgledate vulgarno. E, svaka ti je kanje, gosela je. Jedino se Bruce Willis ne bi složio. Gde su lepe ženske, neizbežni su i sportisti. Gospodin Grbić ih toliko voli da se zove Vanja. Vanja je srećno oženjen, što ne sprečava Marinu Tadić da mu malo remeti misli. Marina odlično zna da je marketing pola posla, ali na taj marketing još uvek nije nahvatala muža. Maki isto to proba i sa neoženjenima da vidiš kako će burme da pljušte. Ženske mnogo vole da se montiraju, onda problemi sa cipelicama, a vreme prinčeve odavno prošlo. Ražnatovićke se svojski trude, danas svojim fotkama drže zakovanim za društvene mreže. Dok je Viti htela Ražnatovićki, Instagram i Facebook propasti neće. Ajde, Svetlana, razgrni to, nije baš toliko hladno. Iskreno se nadamo da je dugmiće kupila kod Kineza. Danicu Maksimović su dugo vezivali za njenu veliku ljubav čašicu. Vidiš, njoj nije ladno, ta ljubav provereno greje. Tu su i Marija Kilibarda i Anđelka Prpić, dve velike prijateljice i koleginice. Lepo zvuči, ali pored Kilibarde sve su male. Anđelka nas u poslednje vreme zabavlja u seriji Ne diraj mi mamu. Anđo, ne brini, ko će se pored tebe takve setiti mame? I Marija Kilibarda se najzad vratila na male ekrane. Pardon, na velike, na male ne možda stane. A plejadi poznatih se pridružuju Seka Aleksić i njen neizbežni Veljko. Mada su malo promenili imidže, Seka fura fazon, obožavam lik Zorice Brunclink. A Veljko fura fazon, niko više ne sme da me tera kod frizera. Ko su menja, ali ove stvari nikada. Što se nas tiče, tako treba i da ostane. Na spisak stvari koje je čine srećnom, Anđelka Prpić je stavila i nju, kraljicu Rakiju. Eto odgovora zašto nam je Anđa uvek ovako vesela. Veljko ne propušta priliku da uvek pokaže koliki mu je, mislim, mišićni fondoj. Tako da ćemo preskočiti svaku šalu na njegov račun. Kad naiđu Anđa i Mara Kilibarda, poljupci samo pljušte. Kad će i do nas takvo nevreme da dođe? Nikad, a možda ni tad. Seka je izjavila da su mnogi znaci govorili da će biti sa Veljkom. Znači, poštujte saobraćene znake, naći ćete ljubav svog života. Samo izbjegavajte znak policija. Što bre, znaš da nema ljubavi bez bole. Marija Kilibarda se vodi onom gde god ti zgodno, ti torbicu posadi. Veljko je džentlmen, ne pravi probleme. A kad je čovjek toliko dugo u braku, navikne se da sređuje za ženama. To ti iz iskustva. Da. Veljko, lepo je biti džentlmen, ali ako planiraš da uđeš u kuću, pogled desno! Kad ženske uđu u priču i mala nevesta se smori, koliko to može da potraje? Iz fizike znamo da se tela na toploti šire, do duše za Veljka to ne važi, on se širi kako god je. Ajde, Marija, pomeri tu tašnicu, ne prekosi fizici. Ženske priče mogu da se nastave. Onda bolje da begamo, uskočit ćemo u termin jutarnjih programa. Nek je Seki Veljku lepo, ali moramo misliti malo i na sebe. A sigurni smo da i vi nećete žmuriti.
Seka je s velikom pažnjom zagledala modele, a Veljko sa velikom češnjom. Bit ima nekenka je sa nogih devojčica, a jedno od zlatnih modnih pravila je: ako ste veličine tenka, nikada nećete biti manekenka. A se Ceca smeška kao da su joj saopštili da Dragana i Karleuša hoće da potpišu kapitulaciju. Veljko, zatvori ta usta da ti Seka ne zatvori oči. Dosta smo mi uživali, a sad malo nek uživaju žene. A i oni koji se tako osjećaju. Bez Boška Jakovljevića, manekenska pista je kao Vlado Georgijev bez piva i gorkoga lista. Prosto nezamislivo. Godine mu ne mogu ništa, Boško i dalje miljenik žena, a evo i zašto. Za džentlmena se ne školuje, džentlmen se rađa. Svaka čast, Boškić. Malo utegnutih bicepsa, tricepsa i osmeh na ženskom licu je zagarantovan. Vek je malo neurozan. Veljko, iskuliraj, brzo će kraj. Marija i Anđa vole biologiju, naročito ih zanima muška anatomija. Vanju Grbića, kao da su nas silu doveli ovde. E, Vanja, džaba si potrošio tu tonu želatina. Ja? Marinu Tadić ni manekeni ne interesuju. Ma udaće se ona, ali verovatno na neki praznik. A da, na sveti nikad. Verovatno se ne udaje jer se plaši da ne prođe ko Mirka Vasiljević. Da, kod Vujadina nema ono, predaj se, ruke u vis, samo noge u vis. I tako milion puta na bis. Aplauz za manekene, još veći aplauz za one koji su nas istrpili ovih pola sata. Ceca i Anastasija su jedva dočekale kraj i pohitale brže bolje kući. Mi se nećemo puno žuriti, a imamo jedan valjan razlog. Pardon, dva. Tri. Četiri. I posle kažu da je matematika bljak. Nikako ne bismo da nam kraj prođe bez number 1 minića ove večeri u vlasništvu Marine Tadić. Uh, maki ne idi, please! Kao modni stručnjak mogu zaključiti da Marina od pozadi nosi model Sherlock Holmes. He, a ja kao detektivski stručnjak mogu reći da od napred ima više razloga za istraživanje. Na trenutak smo pomislili da je i Marina u svađi sa Cecom, ali su nas demantovale. E, uz ovaj divan pogled na Ražnatovićke dolazimo do kraja i ovog paparaca lutajuće kamere. Nadamo se da smo vam ulepšali i ovo veče. Po novu dozu paparaca i poznatih faca dođite nam i sledeće nedelje. Do tada budite nam živi, zdravi, veseli. Nek je mir u kući. Pozdravljaju vas vaši lutajući.